Neko opsovo brata i rekao, slušaj, iza to ima, ako meni neko rekao, vi treba da se bijete svaki dan, neću da mu jebe mamu, jebat ću mu i babu i dedu i prakoleno. I prakoleno. E, tako se psuje, tako ste te vaspitali, mama i tata pričaš o kulturi. Ali mene mama i tata tako nisu vaspitali, ja sam sam sebe tako vaspitao. Jer sam odrastao u drugim uslovima od tebe. To mora da shvatiš. Ja sam u drugim uslovima bio, ti si bio u drugim uslovima. I ne možeš to meni da ispraviš. Ja nikog nisam primio. U kojim uslovima? Rasli smo u istim uslovima. Šta sere sa ti? Pa nismo bili baš u istim uslovima. U kako nismo bili u istim uslovima? U kući da, napolju ne. Gde napolje? Gde smo bili u istim? Pa bili smo gde si išao ti, tu sam išao ja. Nismo išli zajedno. Kad si kupio istu garderobu, kupio mi ja istu garderobu. O čemu ti pričaš? To da, ne pričam o tome. O čemu pričaš? Nismo imali isto društvo. Koje društvo nismo imali? Pa ja nisam teo da se družim sa ljudima koji meni ne prijaju. Eto, pa ja se... A ti se družio sa... Ali pazi... Ja sam s mafijašima ne družim. Dobro. Ja sam s mafijašima ne družim. Ja mogu da se družim. Ja mogu da se družim sa normalnim osobama. Sad imam jednu drugaricu i jednog druga i to je to. Moji drugovi su tebe uvek zvali da izađi s nama i kad ja izađem, ja te zovem. Ali ti, kad si išao sa drugarima, ne treba nama peca, evo peca, i mi će se smeje, majmun. Nek se smeje, nek se smeje. Dozvolili smo da nam se smeju. Sad hoću da ti kažem, ako meni neko kaže treba da se svaki dan bijete, neću da mu jebe mamu, jebat ću mu sve po spisku. Razumeš? Jer ja nikom, ja ni jednom bratu ne želim da se posvađa, ni jednoj majci ne želim da se svađa sa ćerkom, ni jednoj majci ne želim da plače kao što sad naša majka plače. Mora da te... Ti meni tupiš mozak. Ne tupim ti mozak. Tupiš mi, ja sve ja to znam. Ja ti pričam sad ti meni pričaš lepe, to... pametne stvari. A koje stvari? Ja to sve znam. Ja treba da... Ja sam ovdje došao iz druge. Ja, sad se slušaj. Rekao si namjeru koju sam došao. Ja mislim da ima još namjeru koju sam došao. Tebe sad brine to što oni stan, o tebi dolazi po došla matora, kaže što će do januara da stane. Već ti misliš da mene to kompleksira, tebe kompleksira. Ne, ne, da! Ne, sebi. Da se ispadaš, ti sad ispadaš kadropačenik. E to ispadamo, jer ti pričaš konstantno, to mene boli kurac, ja mogu neću, sad odem kući. I hoću sad da odem kući. Dođi, sedi. Neću, idemo. Neću, evo, neću da se završi dobro. Dođi vamo. Neću, dozvoli da ispričamo, dođi da pričamo. Pričaš? Boli mi kurac, da mene su pričali svaki evo, dan da ću da odem kući, ja sam očišao kući. Ali nemoj, ti, ti pričaš da ćeš da... Tebe to kompleksira i dostaneš do januara. Neću, neću dostanem do jula ako imam prljav obraz. Dođi, ali imat ćeš prljav obraz ako ne pričaš lepo sa svojim bratom. Nismo završili. Nismo završili. Ispada da smo nismo rešili. Nismo ništa rešili. Završi se kad kažemo, e, to je to, pružimo ruku, to je završeno. Ne, nije, pa nisam ništa rekao. Rekao si sve, ja te sve razumem. Mene ne kompleksira to. Ja tebi želim sve najbolje. Ali ja tebi želim sve, ti! I znam da mi želim sve. Čekaj, sedi da ti kažem. Oči, da me se slušaš. Sedi. Ajde, sedi. Ajde, moram da sedim ako bi se stoji. Ne. Ti meni uskraćuješ da radiš vidiš, šta ja hoću. Sad ispada da ti uskraćuješ. Pa uskraćuješ mi. Nisam završio. Eto, ajde, nemoj da se sabereš, više nema suza. Jer ja ne želim to, neco. Želim da se ovo... Ne dodiruj me sad kad sam nervozno. Ne dodiruj me! Onda me slušaj. Ne deri se, neco. Vidiš da... Ne, ne, ako ja ovdje sve radim da bi se... Da bi, evo više. Ali možemo da stavimo ali, ovaj ne, razgovor? Ne, svakako, svaka tvoja komunikacija sa mnom koju ovako napraviš da neće da me slušaš, ja ispadam što veći govno. Razumeš? Slušaj. Eto, viš, tebe briga, ja. Šta ti spadaš? Slušaj, mene briga, da te tebe spadaš. Ne zanima. Meni je bitno da se ti i ja izgradimo odnose i da majka gleda nas kao zajedno, da smo jaki i da smo... Ali ja hoću to da kažem, ali moraš da me se slušaš. Eto, rekao sam ja. Nisi rekao. Na onaj način koji ja hoću tebi to da objasnim, ti možeš to da... A ti hoćeš da te čuje, da te čuju ljudi. A ti hoćeš da ima... Evo vidiš šta pričaš, od mene ti praviš, vidiš. Ti praviš od mene ono što su od tebe pravili prošle godine. Razumeš? Ne, nego ja znam što si da. Ti. Dobro, znači, hajde. Hoću da kažem, i te kako, meni nije bitno ovdje da stanem, jer, a moj jedini razlog koji ja ću... A ti to konstantno podatelješ, nije mi bitno, nije mi bitno. Znaš kako to ispada, to suprotno ispada da, ali nema veze. Iako tebi možda nije bitno, to suprotno ispada da mi nije bitno. Mogu da... Ja bih preskočio vrlo rado da nema... Peco, neću da pričam o opstanku! 50 ili... Ne zanima me! Ali hoće da... Da ne treba da se plati... Jesi svestan? Da ne treba da se plati 50.000 evra, ja bih odmah izašao pa odavde, kako ne... Ja sam upravo to teo da kažem. Hoćeš da me slušaš? Hoćeš da me slušaš? Hoćeš da me slušaš? Završili smo razgovor. Nismo završili razgovor. Peco, pusti me! Jer hoću da kažem... Ne mogu! Moramo da se svidimo. Sam dobro. Ali, ako ne pričamo o problemu, o problemu koji dolazi, dovodi... Koji problem, ajde kažeš? Ajde probleme, u dve rečenice ne, u dve rečenice moraš da me se slušaš. Budeš li mi upao u reč, lupit ću ti šamarčinu, polomit ću ti zube. Jer više ne mogu da te trpim. Trpio sam te, više ne mogu. A šta ti radim, kažem, ajde, kažem. Ali čuti, lako drži ruku. Drži ruku da ne možeš da me... Da... E. I te kako? Ne, nije.
bitno je da ostane moj. Perco, ne drži mi disertacije o tome, rekao sam ti, znam na šta misliš, ne. Znam šta si ajde, rekao. Ajde, kaži na šta mislim, ajde. Na šta mislim? Kaži. Ja ti vršim pritisak da se istakneš ovdje. Ne, nije to... majke mi to nisam mislio, eto to vidiš. Da zato što imaš u svoju glavu nešto što ja nisam mislio. Eto, razumeš. Ali možemo da završimo sad ne, razgovor? Ne, završimo kad ja budem... Nije, nije zdravo to što ti radiš. Nije zdravo. Nije zdravo to. Peco, ne, Neco, teraš me na agresiju. Svaki mene... put kad udari mene to boli. Ma ne boli. Ali nećeš da me slušaš da pucamo. Ja vidiš, Peco, šta mi radi. Hoćeš da me slušaš? Ajde, slušaj me, molim te. Ali da ćutiš. Da ćutiš, molim te. Evo, molim te. Jedini razlog koji sam ja ovdje, je zbog tebe. Nisi ti ovdje zbog mene. Ti si ovdje ušao za svoj honorar, za svoje pare, kao individua. Da, ja sam ušao kao individua, dobro, nisi ti ovdje ušao zbog mene. Ja ovdje razmišljam šta će tebi da radu, ako ja isto... Šta te boli kura, šta će meni da radu? Evo, sad ću ti kažem šta je svrha problema. A pređi na stvar, ne okoliša mi, nije mi dobro! E, onda me slušaj. Pređi na stvar! Problem je, tebi dolazi jedna osoba kao što uveć će ostane do januara. Eto, vidiš, Neću da pričam s tobom. Neću, kako mi neću saslušaš, ubit ću se ovdje. Saslušaj me, jebem ti sve po spisku. Neću, nije mi to problem. Saslušaj me, saslušaj me, to je problem. Saslušaj me. Hoćeš da me saslušaš? Hoćeš da me saslušaš? Lepo. Hoćeš da me saslušaš? A lepo pričam. Pa lepo pričam, namjerno me upadaš i dere se. Vrati se tamo. Neću tamo. Ajde tamo da ima sad svi da nas gledaju. Ajde. Znam šta ću da kažem. Ajde, vidimo, ajde. Tebi dolazi ove priče da dolaziš do januara, da ostaješ do januara, dolazi mi one da priče mi da ostaješ do januara. I onda mene to optereti i onda ja zbog tebe, tebi vršim pritisak i udaram te i maltretiram te da bi ti ostao duže. Ne, nije tačno. Jel to? Ne, nije tačno. Dolazi jedan vrši ti pritisak, drugi ti vrši pritisak da ću ja da ispadnem. Tebi naravno brine da ću ja da ispadnem i onda kažeš, brat, istakni se. Komentariš je to. U redu, ja ću da stanem ono što me interesuje. Ali šta ti meni pričaš? Čekaj, ne, mi to uopšte ne pričam. Ali ti da mi uopšte nikad nisam rekao. Jesi. Kad sam ti rekao? Evo, izakuni se u sve što imaš. Šta sam ti rekao? Jedno sam ti rekao, ustani, aktiviraj se, nisi došao ovdje da sediš, da jedeš i da spavaš kao rodni. O tome ti stalno pričam. Ovako sedem za crnim stolom i ko rodni. Evo, jesi ti rodni? Evo, ja ti nisi, ljudi tebe očekuju nešto drugo. Ali evo, ja nisam završio svoje. Nemoj da mi pričaš. Ja nisam završio svoje. Jedno što ti, ti i ja uvek sad ispadamo. Neću. Evo, još jedno me. Nemoj da smije prišao, ne dodiruj me. Neću! Ne dodiruj me. Ubit ću te, majke mi. Hoćeš da me slušaš? Evo, slušat ću te. Ajde. Ali su ovo ženske oce. Znači, vrši ti pritisak, dolaziš ovdje. Ja sam za crnim stolom. Vedar, nasmijan, smijem se. Boli me kurac za to. Ja? Boli te kurac, da. Dobro. Ne treba. Ja sam sebi ovdje treba da se braće biju. Ti sam, ja sam sebi ovdje treba braće da se biju. Ja sam vedar, nasmijan, a mene boli smijem kurac. Se, bacam fore, umem da prokomentarišem neke puti, nešto da iznerviram nekog čovjeka i da izazovem reakciju kao što sam uradio u zadnje vrijeme. Slušaj sad. To je... Ti mene napadaš kad mi se ne dao Bog, posle prodavnice, prispava i ovako stanem. Normalno, ti pričaš o honorarima, ti kao brineš o honorarima, a tako spavaš. Ali ja se mučim, ti ne znaš koliko se ja mučim. A ja se mučim pa ne zabavam, nego dobro, trpim. Popijem kafu, čaj, umijem dobro, se. E. Ja ti kažem za crni stolom, ti ovako. Ti, ja ti kažem, umij se, ti ne, ti neće da se umiješ, ti hoćeš da spavaš. Ne. E. U nije to problem. Da. Ja kod tebe uveče pomazim pre spavanja. A ja tebe ne pomazim, svako jutro budim te. Dobro, ali ja, ne možeš ti meni da budiš sve, budim pred tebe. Kako važeš? Ja se budim pre tebe. Ja ustavim večeras pre tebe i juče pre tebe. Uveče ustaneš pre mene, jebi ga. I ujutru ustanem pre ujutru tebe. Ujutru ne. Ujutru ustanem pre tebe ujutru i budim ne. Te. Hoću da kažem, znači, tebi vrše pritisak da ću ja... Dobro! Dobro! Eto vidiš. Dobro! Te, to je istina. Nije istina. Istina. I da vruše pritisak mene, kaš, to ne interesuje. Nego si ti ovdje reći da ću ja ovdje da ostanem sam, da napravim haos kao što sam pravio haos. Ne. Evo tome ti pričam. Ne, vidiš. Da! To je i meni je to, i te meni je to. Rumunski bok i 13 mirise.
Evo. Petu, neću! Neću na ovaj način da pričam sa tobom! Slušaj, evo sad da nastavim dalje priču. Malo šale nije ronito. Gotovo, znam. Da tebi to nije bitno. Ne bih rekao, ja ću da se diskvalifikujem čim ti budeš ispao. To je jedna stvar. Ne brini se, brate. Ali više, mi pričamo o tome da li ćeš ti da ispaneš ne. Ili ne. Pa onda smo ti ja najveći kadropačenici ne. I najveći, eto, tako ispaneš. Onda su ti ja. Ali ja kažem suštinu našeg problema. Najveći, brate, stani. Ne zanima me što ispadam u narodu. Zanima. Da me zanima, ja ne bi ti bio ovako kako je. O tome, ti si cvele, ja sam Anja. Dobro, ti si cvele. E, tako ćemo. Anja i cvele su ti drugovi, nije lepo da tako pričamo. Da, ali oni su to radili. Ali nema veze. One su e, sad slušaj. Ja sam nam te rečio. Sad slušaj, Neco. Ja sam u sebi većina sigurno. Ljudi. Ja ću ostati te... ovde do kraja. Dobro. Ti se boli većina sam ljudi sebe. Mene za ima visoko mišljenje. I dođe sutra kući. Većina ljudi uva. Ima visoko mišljenje o tebe, o tvom opstanku. Predviđaju ti super finale. Ma boli me, kurec! Jesmo mi kulići da pričamo o super finalu? Mene zanimaju pare! Pare me zanimaju za moj život. Ali evo, opet mi ne zanima me super finale. A na ovaj način, evo ja ovako ću samo... Gubimo pare. Ja neću da gubim pare. Ovako ćeš osni samo još više... Sa parama. Ne zanima me ni super finale, ni ništa. Ti si taj koji se optereće. Boli me kuna šta mi ovde predviđaju. Boli me kuna šta ljudi ovde predviđaju. Mene zanimaju pare za moj život, za moju mamu, za mojog tatu i za nas. Jer ti jasno, mene super finale ne zanima. Ja nisam Marija i Milena Kulić da pričamo... Debela žaba koja je sad izašla da, iz reke. Ali hoće da ti kažem. Mene ne zanima neće. Visoko mišljenje i sve to. Ja hoću mogu da ispanem u martu, evo, ali hoću da izađem sa ne, parama. Ali u martu, a tebe tu... Ako ovako staješ, nećeš. Prekino si me opet. Neću! Vređaš mi inteligenciju, dečko! Hoćeš da me sad slušaš? Ne! Ti ovde treba... mislim, imaš, ljudi imaju visoko mišljenje od tebe. Eto. Neću da pričam! Pare mora boli da... me kurac za ove ljude ovde! No. Kako ne razumeš da me boli kurac? Ti si taj koji me koči, koji mi dolazi, koji mi priča šta su mi rekli ovaj, onaj i onaj. Mene to ne interesuje. Ti si taj ali, koji koga neće. Zanima šta mu ko misli. Mene to ne zanima. Jel ti jasno ja, to? Ja tebe ne prekidam. Rekao sam evo, ti, ti mene prekidaš. Hoću da vidiš, uvek imaš... Sutra pričamo. Ne, nisam, neću sutra. Neću, sutra je novi dan, osvesti se. Gotovo je, završilo se. Nije završilo. Znam šta hoću da mi kažeš. Ne znaš. Neću jer zbog toga što ne znaš šta hoću ti kažem. I neću da stvar! Pređi! Znači, ja ću uvek da krenem iz iste. Neću da zluža. Ne mogu! Ljudi... Pećo, molim ti, ali, ne znam da maltretiraš me! Maltretiraš me, kune ti se! Brate, stani, maltretiraš. Stani. Skloni se, Neco. Skloni se, skloni se. Ja tebe... Skloni se, pričam, maltretiraš stani. Me. Maltretiraš stani. Me, maltretiraš me! Namenu to radiš. Ja pričam lijepo. Ovo je tema... Zoriš je. Udari me, udari me, neću da te zvratim. Ali me prekidaš. Jer da me nisam prekinuo, sad bi već završio temu. Ljudi imaju visoko mišljenje o meni da će odostanem do finala. Dobro, dalje. Ne, dobro, ajde, vidim šta tebe interesuje. Ajde, ali... Ajde, ajde. Ajde, da se ljudi smeju da se fadimo oko kadra i da oko finala, sam. A mene to ne interesuje. Ako budeš ovako smešan dobro. I izgubit ćeš podršku. Sad kažeš, boli me kurac za podršku. E, bravo. Ali, ako ti je bitan novac, zbog kog si došao, bitno je da staneš to duže ovde. Je li tako? Da. A bravo. Ja ću ostati duže ali, bez para. Dobro, bez para. Ne zbog mene, nego zbog, ja ću da izgubim pare zbog tebe. Jer... Što se ti fokusiraš na moj život? Ti i ja se nismo posvađali. Stani, ti i ja se nismo posvađali malo pre u krevetu. Pa da kažeš, razvojit ćemo krevete. Ne, nismo ti i ja, momak i devojka, da razvajamo krevete. Jer se ti i ja i ne krešemo, ti i ja smo brati i sestre. Pečo, vidiš to? Pečo, molite! Pečo, maltretiraš me, dečko! Maltretiraš me! Da. Maltretiraš! Ja sam se malo prešalio. I rekao sam, Neco, šalim se, pre toga što si me gurnuo. Milica se dva put naspala jer sam nju klepio majicom. Ti si uzo, gurnuo me. I ja sam rekao, šta ti je jebote, nemoj da me guraš. Ne možeš da vičeš na mene, nikad više da nisi povisio to na mene. Uz, a nemoj ni ti, vidiš, ti upravo povisao. Naravno, zato što se osjećam više. Vidiš. Jel vidiš da sam po crveno? Po crveno si, glava od tvojih ja udaraca. Sam, izvini, hoću i ja sam, evo, da ja hoću da kažem, sad, ali moraš da me slušaš. Maltretiraš. Maltretiram te, a šta, ne voliš da slušaš? Pređi na stvar, ja. Molim te, kaži, razlog je to i završi. Sve što kažem je razlog. Peco, nije, kaži.
kaži više šta je razlog, šta je, jesam loš brat, jel radim neke stvari, jel te maltretiram, to je reality, jel te to je reality. Nije reality, kaži mi. Onda me slušaj i ne mogu više. Evo, ja tebe slušam, ali ti se dereš. Ajde, zvrši. Ti na mene upravo povišao što ona znaš da... Zato što, jel ti svesno šta se radiš? Jel ti svesno šta se radiš? Da ti neću. Ajde, neću da se... Ajde, konkretizuj. Ajde, konkretizuj, ću kad bude sel. Ja volim da gledam osobu u oči. Završi, ajde. Evo. Završi. Ja volim da gledam osobu u oči. Završi. Ja volim da gledam u oči. Završi. Neću. Evo viš kako se smiješ, gledaš u kadu. Viš šta pričaš. Jel vidiš šta radiš? Jel vidiš šta radiš? To ti pričaš. Jel vidiš šta radiš? Neću, praviš od nas govna, brate. Ne. Kažem to je problem. Je problem. Ne mogu da pričam. Što ti je? Ajde. Ajde. Ti mene ne razumeš. Od mene praviš govno, od sebe praviš govno. Znači, to i da sad gledam u kameru, a nisam pogledao, i da gledam, a pravi, e, viš sad mi vodimo temu da gledam u kameru. Pa to ti... Ti si debil. Ti si debil. Zbog pritiska drugih ljudi napadaš mene. Ja zbog pritiska drugih ljudi branim tebe. Ja. I skačem za tebe. I ovo. Malo pre na Miću nisam teo da skočim. Ja ću da skočim. Ti čutiš kad me napadaju. Tebe kad miniruje, kažem šta imate vi protiv njega, odmah skočim. A ja to ne radim. Ne. Slušaj, ja tebi kažem lepe reči. I uvek ću da ti govorim lepe reči. Ti mene prekidaš, sad si me već napravio. Sad si me već napravio. Kao da sam ti, stvarno, napravio si od mene stvarno govno, brate. Ti pravi sam. Hajde sedi. Vidiš, ja sam ti 100 puta rekao da te stvari ne spominješ. Gledanje u kameru, ja kameru sam zaboravio da je tu kamera. Pričaš...